Lenjačka 4. Proklećemo one koje su bajke pisali. Ne pitaj me kako nastaju Lenoćke, jer ću se osvrnuti romanom gromko, isklesanim u nebeskom kamenju, bez jedne vlasi na papirnom jeziku. Ne pitaj me. Evo me opet, moja Lenoćka, u tvojim grudima, jer imaju potrebu da me čuju, i mrklu, i svetlu, osenčenu olovom, i živu, i mrtvu, i bolesnu, presrećnu i ozarenu. Da, moja Lenoćka, osjećam potrebu, baš kao i ti, kad mi dobacuješ one tvoje papirjaste, crne i bele smotuljke. Klikeram s njima i pišem ti, evo me opet, moja Lenoćka. Isključkat ćemo zadnje mrve nežnosti, ptice smo oduvek znale biti. Nasmejat ćemo se na lažni dobar dan, iako posute živom. I živet ćemo tako okrnjene, moja Lenoćka, okrnjene, kako koja i kako gde, sa amputiranim delovima, delićima i mikrodelićima, koji drugi ne vide. Sreća ili nesreća? Ne znam, ali nema sečiva, amputiraju lažima, zlom, podlošću, zar treba još da nabrajam, moja Lenoćka. Isključkat ćemo zadnje mrve nežnosti, ptice smo oduvek znale biti. Sećanjima, divnim blaženim sećanjima, napunit ćemo prazne pilule, u drvene i hladice pospremiti, kad postanemo kao Dalijevi kosturi, uzimati po potrebi da nam ponovo zakuca srce, izraste meso na kostima, iz oka sine bezolovni sjaj, moja Lenoćka. Ne svojom voljom okrnjene, ne, svojom voljom, moja Lenoćka. Voljom onih koji su počeli živeti po statističkim merilima u brojkama glavnine, u tim glupim matematičkim presecima većine. Jer se živelo ranije po statističkim merilima, moja Lenoćka? Nije, znam da nije, to su nam donele godine, pokušavaju nam podvaliti to kukavičje jaje. Ima nešto u čemu smo krive, ima. Pa ko još šeta srcem po ovom mušljivom svetu, moja Lenoćka? Proklećemo one koji su bajke pisali, pljunuti one koji su nam kapke njima zatvarali. Jebene bajke, moja Lenoćka, iscepkat ćemo svaku filmsku traku na kojoj piše srećan kraj. U veći deo statističke kružnice nećemo. Tamo je sve što je bilo normalno postalo nenormalno, ono ljudsko posramilo se pred neljudskim i pustilo ga da bude bučnije. Sve što je bilo amoralno postalo je moralno. Krv, nasilje i Hitchcock s platna su sišli, kažu, i to je prihvatljivo. Umirat ćemo tako, moja Lenoćka. Možda jedino Vasilisa, ona iz pesme, preživi ove pogrome. Eto, za nju još imam nade. Umirat ćemo tako tiho, tiho, moja Lenoćka, pišući ova pisma za kojima se niko osvrnuti neće. Lenoćka, naivna moja Lenoćka, zar misliš da će nadolazećim robotima osmisliti programe, ubaciti im čipove, vidi duša ljudska, osvrni se. Program za nežnost, doživljaj ljubavi i... Naivna moja Lenoćka. Sve će to biti kao u sceni onog filma kad Woody Allen doživljava orgazam u specijalnoj mašini u nekom tamo SF futuru. Nisi gledala, ponavljam, u specijalnoj mašini, moja Lenoćka, sve će to biti sterilno, dodirivat će metale, plastiku, staklo i šta ti ja znam, šta sve ne, ali će biti sterilno, samo sterilno, jer žive duše neće biti. Mirisa kose, kože, kapljica ljubavi. Samo orgazam na visoko sterilnom tehnološkom nivou, moja Lenoćka. Iza smrti ima pesme, a ti ćeš je za mene pevati pod srebrnastom tujom,
koja će biti nad, znaš ti već gde, znaš, moja Lenočka. Ako ti neki zamere patetiku, pošalji ih u vražđu mater. U 300 vražđih što glasnije i dok ih teraš do baci, bolje ko vasa ladački sedbirti od srčane kapi, na stolnjaku bar kapi vina ima i ništa nije sterilno kao u sceni SF futura. Iza smrti ima pesme, moja Lenočka, a ti ćeš je za mene pevati pod srebrnastom tujom koja će bditi nad, znaš ti već gde. Znaš, moja Lenočka. Otvori ladicu kad kreneš.